Da li vas zbunjuju trend dijete? Osim što na internetu možete naći i pogrešnu verziju ishrane, trend dijete su često neefikasne, ali i opasne za naše zdravlje, za povratak kilograma. Može li se postom smršati? Zašto oni koji poste, a imaju želju da smršaju, ne dobijaju, odnosno ne postižu nikakve rezultate? Sve to pitamo Sašu Plećevića, poznatije kao doktora Filguda. Dobro jutro! Zdravo, Bojana, hvala ti što se je pozvala. Šta si mi to donao za doručak? Vidim ovako. Sad za vreme posta, recimo. A dobro, ovo nije posta. Ili ne znam, posta. S čime najviše voliš da ješ palačinke, kaže mi? Sa eurokremom. Sa kremom, ili tako? Kremom, nećemo da imenom koje. I sad vi ljudi mislite da u 400, evo, tegla u 400 grama. I mislite da u tegla u 400 grama imate samo lešnik. Da. A to je velika greška. Tamo nacrtan lešnik. Da, pa nacrtan je lešnik. E, tu ima nekih 13%. Znači, od tegli od 400 grama tegla krema, vi imate samo nekih 50 grama lešnika. To ovo što si donao, toliko. To je ovo, 50 grama lešnika. Ali imate 80 grama palminog ulja. Evo, zamislimo da je ovo ta tegla 400 grama. Imate 80 grama palminog ulja. Pa palmino ulje je dobro? Pa onda vidi. Zašto dobro? Pa ne znam. U maloj količini je sve dobro, a u velikoj količini ništa ne valja. Imate 80 grama... Jo, sad kad napraviš kućkuriš. A 80 grama palminog ulja. Evo tih 50 grama lešnika. Jo. U tom kremu imate nekih 25 grama, 27 grama kakao. Evo vidite ovo, kakao. To je ovo ovdje. E onda imate jedno... 10%, to je 40 grama mleka u prahu. Dobro. De. I oj, šta je ovo? E, sada meni je veliki problem, jer ne mogu da stavim glavni sastojak tog krema. Ne može da stane. Treba nam vagla. Od 400 grama, 200 grama je šećera, vidite. I što? 200 grama je šećera. Ja ću sad malo samo da stavim. Da, ajde da vidimo. E, ne može sve da stane, ja se izvinjavam. Aj, možda zamislite... Evo, stalo je... O, koliko je stalo? On neće stati. Neće da stane. To znači da ja kada pojedem šta? Pogledajte, evo ostalo, znači, to je ovo. Evo, zamislite još ovaj šećer ovde. E, to, kada jedete krem... Vi unesete od 400 grama 200 grama belog šećera. Unesete 40 grama mleka u prah, unesete 25-67 grama kaka, unesete 50 grama lešnika i 80 grama je palminog ulja. I šta se sad dešava? Pa šta da ti kažem, u stvar šta, Bojana? Ne kažem ja da je to loše. Nekad mažemo palačinke s tim, ali malo. A ne da pojedemo, uzemo, otvorimo tu teglu i smandamo, ili daš deci to, deca smandaju za sekund. Molim? A bananu umočimo u to? Epo, bananu umočimo, to je okej, ali da bude samo malo kao glazura. A ne samo to, ja ne kažem da je ovo nezdravo u male količine, ali vidi ovo ovde. E, to nam pravi one najgore masti oko organa. To su te visceralne masti. To je ono što dovodi do... povišenog šećera, odnosno dijabetesa, šećerne bolesti, dovodi do povišenog krvnog pritiska. Svaki drugi čovek, svaka druga osoba u Srbiji ima povišeni pritisak, mislim odrasla. Zatim, to dovodi do holesterola, triglicerida, šloga, infarkta. Velika količina prostog šećera i velika količina nekih namirnica koje baš i nisu najbolje za naše zdravlje. Umereno, da. Pretrano, ništa. Ja znaš što je, Bojana? Ti možda smršiš na najzdravijoj hrani na svetu ako unosiš više nego što trošiš. Da se ugojiš. Da se ugojiš, da. Da, ako unosiš na najzdravijoj hrani na svetu, ako unosiš više nego što trošiš. A možda smršiš i na najnezdravijoj hrani na svetu ako ti unosiš manje nego što trošiš. A nije to poenta da li smo mi gojazni ili mrše. Poenta je da li se pravilno hranimo. Pa pogledaj, to kafa. Jeste. Daj sad ti pokažem. Nemoj, molim te. Daj da ti pokažem nešto, molim te. Daj to. E, ali samo da kažem... Dodaj mi boke. E, ja sam ukočio malo, da ti kažem. Naprijem neki pogrešan... Iako treniram, vidiš, i čovjek u punom treningu može da se sredi. Pa dobro, to je taj pogrešan jedan moment. E, pogrešan. E, vidi ovako. Šta je sad tu pogrešan? E, ali samo da kažem jednu stvar. Da ne bude da sam ja doktor četiri bele smrti koji stalno priča so, šeće, belo brašno, masnu hranu. Ja sam rekao izbjegavati, ne koristiti. Vidite šećer. Šećer je osnovni izvor energije. Mi živimo preko šećera. Ja nisam protivnik šećera.
Ja sam protivnik ovog prostog šećera u velikoj količini. I on u maloj količini, 30, 40, 50 grama dnevno, ishrani, ok. Ali u velikoj količini ja sam protivnik tog šećera. Jer to je... Pa žuti šećer, dobro. Ma isto, bre. Ma pusti, to je sve slično. Pusti to. Med je zdrav, ali kašu sa dva meda, a ne pola tegle meda. Vidio čemu se radi. I voće, šta, fruktoza, zdrav šećer, u velikoj količini... Pa kad ideš na dijetu, kažu ti nemoj ni voće. U velikoj količini, aj čao, brate. Ne, voće treba da sjede umereno. Znači, mi ne možemo da živimo bez šećera. Šećer je jednako život, ali šećer je jednako smrt u velikoj količini. Taj prost šećer. Treba da koristimo šećere koji su složeni. To su, znači, krompir, grašak, pasulj, internalni pirinač, to sve voće u maloj količini. Ili ima nešto slatko, pa ima grašak. Voće u manjoj količini. Pa ne, ali i ovo ti je okej u malo. I krem taj u maloj količini je okej, ali ne pretrano. Mi preterujemo u tim prostim šećerima. Pa vidi oboke, jesi mi dala kafu? Jesam. E vidi ovo. Ja ne govorim o tebi, nego kako prosječan Srbin koristi tu kafu. Ja sad ću pokažem. Moram malo se savijem. A, donosi još nešto. Pa donosam još nešto. Vidi ovako. Prosječan Srbin, odnosno Balkanac, ne Srbin, nego na Balkanu je to. Piju kafu s filjem, tako. Dobro. I kafa se pije sa dve kocke šećera. Dobro. To je u proseku, govorim. Dobro. Neko pije bez, neko sa pet, neko sa tri, ali u proseku dve kocke šećera. I na Balkanu se pije u proseku tri kafe dnevno. Se piju tamo. Dobro. Neka istraživanja što su rađene. Znači... Dakle, šest. Znači, šest kocki. Znači, četiri, šest kocki, je li tako? Da. E sad vidi ovako. Jedna kocka... Zapamtite ovako, to nije teško. Jedna kocka ima 5 grama. Puta 6 kocki, to je 30 grama, je li tako? 6 puta 5, 30. 30 grama. I to mi svaki dan izvoli kafu. Izvoli kafu. E, čekaj, ma pitanje je da ću ja to sada pijem. Gledaj sad ovako. To je 30 grama šećera, 6 kocki. I za mjesec dana, to je 30 dana. 30 dana puta 30 grama... To je 900 grama, to je kilo šećera, bre. Ljudi, vi uneste samo preko kafe ovoliko šećera. Ovoliko šećera preko kafe. Pa to pravi masnoće, Boki. To pravi bore. To pravi celulit. To pravi strije. Ne strije, nego celulit. Masnoće. To pravi i strije. Šta, neko se ugoji pa naglo smrša pa dobije striju. Sad sam htjela dobro. Znači, indirektno pravi. Da, nisam ni tu mnogo pogrešio. Znači, apsolutno to vam uništava imunitet, dragi moji. Imunitet pada od prostog šećera. To je najveća... Koliko ti piješ kafa dnevno? Ja ne pijem kafu. Ne piješ kafu? Ne pijem kafu, ali preporučujem jednu kafu dnevno. To je 50-100 mg kofeina, ne više. Neki su protivnici kafe, neki su za kafu, ja sam za kafu. A veštački za sluđivačima? Pa steviju, kao za sluđivač umereno. I tu ne treba preterivati ni za sluđivačima. Uopšte to nije dobro. Opet se to remeti. Znači, jedite sve umereno i birajte bolje namirnice od tih manje boljih. A sve su manje namirnice pravilne, što ja kažem, što je dostupno da se kupi. A se stevija razlaže u organizmu? Da li se... Razlaže. Da, stevija ima nula. Stevija ima nula kalorija, ne diže glikemijski indeks, ne luči se hormon koji se zove insulin. Ali samo jednu stvar da kažem. Znači, 900 grama šećera. I sad mi mislimo, ja kažem kao, a ponavljam ponovo kao doktor četiri bele smrti, i kažem mast je loša. A nije mast loša umereno. Da se jede i masne, i slaninjice, i to, i sve to. I sad kad pogledaš, evo, parče od 150 grama slanine, je li tako? Dobro. I pogledaš ovu. Pa je, znaš šta ti pravi holesterol i trigliceride? Slanina pravi u velikoj količini. A mnogo će ona manje da ti napravi holesterol. Da napravi od šećera. Šećer je najveći neprijatelj čovečanstva, ali je najveći prijatelj, da se razumemo. Zato što mi ne funkcionišemo bez šećera kao energije. Koristimo izvore drugih, kao što sam malo pre spomenuo, a i ovo umereno. E sada, čovjek koji je fizički aktivan, pa koji sve to potroši, to je u redu. Ali opet, nije ni to najbolje rješenje. A što nam tako učini da se, kada jedemo slatko, da se tako bolje nekako osjećamo? Ma kako se bolje osjećaš kada jedemo slatko? Ti se u trenutku bolje osjećaš. Pa raspoloženiji si, na primjer. Ti se u trenutku bolje osjećaš. Evo, recimo, Boki, evo neka Jelena koja nas sad gleda. Dobro. Jelena ima 10 kg viška. Dobro. I ona ne može bez slatkiša, nema šanse da ruča da ne pojede nešto slatko posle toga. Ili nema šanse da je dan prođu da ne pojede nešto slatko. Jelena, molim te, izdrži 7 dana.
7 dana izdrži do 10 bez slatkog. Molim te. Šta znači bez slatkog? Znači, ajde da napravimo kao neki izazov. Da vidimo šta će da se desi 7 dana u našim životima bez... Šta ne treba... Rekao si da šećera ima u krompiru, ima ga i u grašku. Ne, to su dobri šećer. To možemo. Dakle, šta izbacujemo 7 dana? Naravno, nemoj da jedete slatkiše, nemoj da jedete proizvod belog brašna, jedite voće, ali umereno. Znači, svaki dan voće obavezno, ali umereno. Možete kašicu meda do 2 kašice meda dnevno, prirodnog meda, ne onog nekog vešačkog. Znači, da izbjegnemo ove proste šećere. Te šećere, kada nešto zasladimo, kafu, čaj. Belo brašno, beli hleb, slatkiše, da izbacimo i to. Posle 7-10 dana, Jelena, imaćeš krizu. A posle toga, tvoj život će se promeniti. Imaćeš 5 puta više energije, bit ćeš bolja na poslu, imaćeš bolji odnos sa mužem, sa decom, bit ćeš manje nervozna. Kakva je kriza? Kriza je ta što dolazi do želja za slatkišima, preznojavanja, možda dođu do glavobolje. Ja kad sam izbacila sve to u jednom periodu, posle bukvalno 4 dana, čak i kafu, pad energije. Kreneš nekako, bolite sve. Pa da, pad energije, mogu da bolite, mišićte boli, da, da, da. Apsolutno bojena i to je jedan od simptoma. Ali znaš što se dešava posle? Posle 7-10 dana ti si nov čovek, a onda posle određenog perioda probaš taj krem koji si prejela po 200 grama sa palačinkama, probaš ga, uzmeš kašicu dve, ti ne možeš da jedeš koliko je to slatko. Odvikao si se. Pa ne si se odvikao, nego vidiš da li sam ja to radila mom telu, da li sam ja to unosila u moj organizam. A to najviše dovodi do pada imuniteta. A da li... Recimo, kad ja... Izvini, Bojana, prekidam. Mogu da kažeš jednu ženicu? Izvini što ja tebe prekidam. Ne, ne. Ne, ne, kaži, kaži. Bio sam gost baš kod tebe, ja mislim, ili kod Jovane. Dobro. Kad me je pitala, prelažu sam COVID bio i tako dalje, znaš. Kod Boška sam bio, da. I preležao sam COVID i onda sam rekao jedna od bitnih stvari ljudi koji, kako preventiva od COVID-a. To je bila da se pravilno hranimo, da izbegamo proste šećere. A kad si u COVID-u, kad oboliš već, kad dobijaš virusa, nikako proste šećere za vreme bolesti. Ili posle toga, posle oporavka. To tek moraš izbaci tada. Moraš, ovo je najgori pad imuniteta. Ovo pravi holesterol, spomenuo sam i slanina pravi, ali ovo mnogo više pravi holesterol. A da li da, jesi ti pomenuo da se deci ne cede sokovi? Ja sam rekao. Pa najprostija stvar. Što onda se ne cede? Najprostija stvar. Ne deci, nego i nije. Evo, odeš u kafić i uzmeš i popiješ kao ceđeni sok. Evo, uzem i iscedim pola pomoranđe, dodam malo vode. Je li to u redu? Nije u redu. Hajde, pola pomoranđe, kad uzmeš i dodaš vodu, pristajem. Ali ne pristajem na to kad majka uzme pa 4 pomoranđe iscedi detetu i potroši kilogram pomoranđe i to je 400 kalorija. Sad ne znam da je to 350, 420 kalorija, koliko je to. I ona to iscedi i kamo vlakna u tim pomoranđama? Kamo? Kamo vlakna? Nema vlakna. Gde su vlakna? Nestala vlakna. Onda šta se dešava u tom... Kada radi tim raznim sokovnicama i tako dalje, propadaju nutritivna vrednost, kompletna nutritivna vrednost, ne vlakana, možda i neki vitamini stradaju, možda i ne. Hoćeš da kažeš bolje da pojedemo 3 pomoranđe? Gledaj, ali ne, Bojana, ti dobiješ 4 pomoranđe i dobiješ od 4 pomoranđe ovu čašu soka. Koncentrovani šećer. I tu je koncentrovani šećer ova. E, nije taj, nego je fruktoza. Pa nemoj. Pa šta, fruktoza je zdravo u velikoj količini? Nije. Te fruktoze se staloži u jetri, kad je u većoj količini, staloži se u jetri, pravi ti masnu jetru. I šta se dešava? Ti dobijaš taj sok, opa, popiješ, daš detetu, popije, to prođe želudac i želudac ode u krv, šta, šećer. Šećer onda, luči se taj hormon insulin iz pankreasa i onda mora da razloži taj šećer iz krvi. To je njegova uloga. Kad je povišen šećer u krvi, on ga razlaže i on ga tera ili u ćeliju u rad ili u masnoće. Ali to je jedna čaša soka. Jedna čaša soka koja ima 400 kalorija. I to prirodnog. A što ima veze koje je prirodno? Nije tačno. Jeste to prirodno, ali koliko si ti izgubila? Od prirodnog voća ti si napravila jednu žutu vodurinu koja je puna koncentrovanog šećera. Dobro, ako pojedem to... Ali čekaj. I onda šta se dešava? Samo da... Dobro, ajde. I šta se dešava? I to ode ili u rad ili u masko deca. I ono što je najgore, dete posle 20 minuta gladno, bre. Jer to odmah prošlo želodac. Umesto da je pojela. Dete ne može da pojede jednu do dve voćke maksimalno. To sa 45 minuta se vari u želucu. Pa onda idu vlakna. Pa ne diže se toliko šećer u krvi. Pa se ne luči toliko insulin iz pankreasa. Dete je srećno. Unulo 4 puta manje kalorija. E, to je zdravo. Jedite voće, ne cedite voće. Dobro. Daj majke ti. Šta majke mi kaže? Majke ti da se
da se dotaknemo i ovog i posta. Šta, smorio sam te malo? Ne, nego sam se totalno, si me ubio u pojam. Sve to tako nam deluje. Kao, pa nije puno, ajde ovdje ima kaka, ima malo i ovoga. Čekaj, nije puno, bre, vidi ovo, bre. Ovdje kao nacedili smo sok i ništa od toga. Znači, sve to moramo da bacimo. Ali ako me pitate da li je bolje nacediti sok ili popiti onaj gazirani sok gde je 250 ml čistog šećera. Pa dobro, ako sad to krenemo da poredimo, pa normalno da je bolje da nacedimo sok. Najbolje pojesti voće. Nego, hoću da te pitam za dijetu. Što, prvo je ne dijetu, post. Da li je post zdrav, to je koliko znamo, vid čišćenja organizma i tako dalje. Od čega čistimo organizam? A ne znam. Jetra čisti, da. Čistimo organizam hranom našom. Tako još Hipokrat u 5. veku pre nove ere rekao neka tvoja hrana bude tvoj lek, a neka tvoj lek bude tvoja hrana. Može li da se smrša od toga? Od postu? Da. Pa možeš da smršaš na pravilnoj ishrani svakako. Ja nisam protivnik posta, daleko. Bilo da kažem sam protivnik posta. Ali sam protivnik toga ako vi uzmete neki postni krem, pa mažete beli hleb i postni krem. Hvala Bogu, sad ima tih postnih, navodno stvari kako hoćeš. I mažete hleb i postnih kolača i jedete postne kolače, to su obični šećeri, to unosite ovo. I onda se dešava da se vi ugojite. Onda se dešava da se vi gojite. Naravno, u postu. Ja nisam protivnik vegetarijanstva, ti kažem, ako čovjek zna da se bavi vegetarijanstvom, ako zna sve. Jer kad neke moje kolege kažu esencijalne aminokiseline se unose isključivo od mesa. Ma dobro, ali to meso, kako je nastalo to meso? Ta krava, to tela, ta ovca je jelo bilje. Jedu, tako je. I onda u biljkama je sve. A znaš koji moraš da budeš majstor, zanalac, da bi samo putem biljaka uneo sve i da imaš i esencijalne aminokiseline i sve. Esencijalne aminokiseline su kiseline koje mi ne možemo da pravimo, nego se unose putem namirnice. Ima aminokiseline koje mi možemo da stvaramo u organizmu, a neke koje ne možemo. E, najlakše uneti putem mesa. Zato ja nisam protivnik mesa, ribe. Ja sam, da se riba jede 3-4 puta nedeljno, da se dva puta nedeljno jedno belo meso, dva puta nedeljno crveno meso, da se jede, ali umereno, malo, a velika količina povrća i umerena količina ti složenih ugljenih hidrata, intralini pirinač, raženi hleb, crni hleb, krompir, grašak, buranija, sočivo, pasulj. Sočivo jeste. Znači ti složenih ugljenih hidrata. I male količine ovih baš prostih šećera. I to ne treba skroz isključiti ako si zdrav i ako znaš da budeš umoran i tako dalje. Bolje bez toga, ali ako ti fali može, bolje med, što si rekla i tako dalje. Ali eto, vidi kao, med će on meni, a ja volim krem. Pa uzmi krem, ali umereno. Ako ne volimo ribu, dobro, ajde. Ali se radi o tome što tiče posta sad trenutno. Stiče posta. Znači, bitno je da ljudi imaju 4 do 5 obroka dnevno, da znaju kako da se hrane u postu. I da li to čisti organizam? Pa naravno da čisti. Sve čisti organizam je i ishrana sa ribom i sa mesom, ako jedete sve ovo, kako sam rekao, na koji način čisti organizam. A gde se greši u postu? U postu se greši tako što ljudi uzmu, što kažu naši abe, bate, nišlije, uzmeš beli leb i uzmeš marmeladu i jedeš po ceo dan. Pa kako to? Kakav je to post? A pašta riblja pašteta? Odlično. Ja možem, kad budem došao sljedeći put kod tebe, ako me pozoveš ponovo, da napravimo jednu riblju poštetu. Da još ako se pravi riblja poštetu, uzmiš ribu, sameljaš, uzmiš ribu, sameljaš, dodaš malo sempa. Jel unosimo kao da smo pojeli ribu? Ima ljudi koji ne vole ribu, ali im je pašteta potpuno... Dobro, da, uzme se, evo, recimo, uzmete i tumljevinu na vodi. Znate, 2 tumljevine na vodi. Uzmete u ovaj blender koji imate, stavite malo sempa, malo maslinog ulja dodate. I doda se malo bibera, vrlo malo soli, evo ti riblja pašteta, gotovo, završeno. Pa super. Nije tu nikakva nauka. Još bolje nego one kupovne, ne sve, nego one puno njih s onih emulatornog dodatka. Jo, koliko nam je smršala koleginica s ovom tvojom hranom. Tanja. Koleginica, Tanja smršala. Tanja, izgled si je video. A, nisam je video. Jo, kako izgled, pa nije nedelje. Samo smo ti i ja ovdje. Samo ti i ja. Ali, Tanju, moraš da je vidiš toliko je se... Sad ću ti zovem, majke, odmah ga zovem. Tanja, pozdravljam te, drago mi je da si uspela. I to je Tanja, ljudi moji. Ona, recimo, ja sam mislila nema šanse da uspeš. Da. Zato što ona neće, nju ne interesuje nikakav sport. Jer ona ne voli da se znoje. A, krenula je kod mene na program. Dobro, ali ne voli ona ništa previše. I možda je čak,
možda je krenula s korone i pre toga samo ishranom uspela da se dovede u red, možda malo neka šetnica, ali ona nije htela. Tako da ne znači baš da mora svako da ide, da se znoji, da trenira. Ali vidi, da ti kažem nešto Bojana. Ali mora da to traje. Fizička aktivnost je majka. Majka zdravlja. Zašto? Moram ti kažem jednu stvar. Tanja je krenula i na zonu zdravlja i na ishranu. Ali vidi o čemu se radi. Fizička aktivnost je majka. Znaš zbog čega? Naučna, to su već 15-20 godina istraživanja, dok sam ja živo u Americi. Ja čitam stalno te stvari. Ja sam doktorirao sportsku medicinu, a sam anestezijolog po profesiji. Pazi me, slušaj. Naučno je dokazano da ljudi koji imaju 10 do 15 kg viška, a imaju redovnu fizičku aktivnost koja je umerena, imaju manji stepen rizika od bolesti i od smrti nego ljudi koji nemaju viška kilograma, a nemaju fizičku aktivnost. Fizička aktivnost. E sad, što tiče gojaznosti, to si u pravu. Možda treniraš po 20 sati dnevno. Ako ne pratiš ishranu, ne možda smršiš. Ne možda smršiš. Ne možda smršiš. Ali ako ti je dobra ishrana, duže će trajati. To je onda... Pa je šetnja fizička aktivna? Apsolutno. Pa dobro, ona je šetala. E, vidi o čemu se radi. Ne, u zoni zdravlja i na mom programu. Ali vidi o čemu se radi. Ako želi neko da smrši, 90% je fizička aktivnost, 90% je ishrana, 10% je fizička aktivnost. Ako neko želi zdravo da živi, obavezno mora i jednu i drugu stranu. Alkohol? To kažu svi da goji. Naravno, alkohol umereno da, naročito crveno ili bjelo vino. Kad sam čula da je čaša piva kao dva sendviča ili jedan... Nije to tačno. Nije tačno. Nije tačno. Dobro. Nema tu kalorija u pivu toliko. Ne, ne, ne. Nema. Nema. Čaša žestokog pića malog je kao je, recimo... Ne, sandvič, ali kao dve trećine sandviča. Ako sandvič ima 500 kalorija, časa žestokog pića oko 350 kalorija. A koje alkoholno piće je najmanje kalorično? Vino. Vino. Koji preporučujem. Dobro, crveno ili bjelo vino. Ali da ti kažem jednu stvar. Sve ove savete sam dao, znaš, za to kažemo. Možete da zapratite kod mene na mom Instagramu, Dr. Feelgood. Tu dajem besplatno savjet i da vidite brdo stvari. Ja sve tamo praktično pokazujem. Volim da dođeš kod nas pa da nam uživo to sve demonstriraš. Dogovorili smo se za tu paštetu, mada nije komplikovano. Mislim da su gledalci zapamtili, ali napravit ćemo i zdrav krem. Neki tako super doručak brz. I možda napravimo zdrav krem. Možemo zdrav krem. Kao da nam zameni ove što koristimo svaki dan nezdravi, na primjer. Za palačinke. Da. To ćemo da napravimo. Može. Dogovorili smo se. To ćemo nešto sad kad se približe praznici. Krajem decembra te zove. I znaš što da uradimo još? I to je fenomenalno. Šta? Da uradimo ono za vreme praznika koliko čovjek unese kalorije u toku dana. Hoćemo to pre praznika ili posle? Pa donesem jednu kesu i kažem da on unese... Bolje pre. Bolje pre. Bolje pre praznika. Donesi kesu pa nam nacrtaš. I detoks, sada se radi posle. Da, dobro. Ali imate, ja sam rekao, kod mene da to feel good, mom ovome Instagram, imate savjete kako hoće. I zove i Tanju da vidiš kako izgleda. Zovem je sad majke. Oduševićeš se. Hvala ti mnogo na gostovanju. Hvala te što se pozvala. Ćao.